Ajte kako, ja ne mislim da su samo političke stranke one koje mogu da se bore i treba da se bore. Ja mislim da svaki čovek koji u ovoj zemlji živi, koji ima osjećaj za ono šta jeste nacionalni interes i koja je ona granica do koje može da se ide, ima način na koji može da se bore. Onaj koji je svojstven njemu i koji je moguć. Ja sam već od kada samostalno politički delujem od 2020. godine kao pokret oslobođenje, govorim iste stvari. Ništa nisam promenio. I najavljivao sve ovo što se danas dešava. Imam isti stav i sada. Mafija se ne pobeđuje na izborima. Svako onaj ko misli da može da pobedi Aleksandra Vučića na izborima ili da pravi neku paralelu sa Crnoj Gori su pobedili na izborima. Pa, upravo sam teo to, ali doćemo do Crne Gore. Ali samo da kažem to. Znači, svi oblici protesta, svi oblici otpora mogu da postoje na način koji je, kažem, svojstven čoveku. Meni je to što mogu da govorim i što govorim ono što mislim i što imam mogućnost kod vas, kod Srbin Info, na KTV i gde već postoji mogućnost. Mlađo, vi niste učestvovali u ovim protestima, u ovim prvi sretenski, ovaj drugi protest, sad kad je bila opozicija, niste učestvovali u njima. Ne. Kako onda? To će onda tako svaki put. Neko neće zbog ovoga, neko neće zbog onoga, ni u jednom trenutku neće moći narod da se sabere. Ja... Od toga sam ja rekao ovo referendum da mislim da je dobra ideja da se tu konačno narod da se sabere oko jedne ideje i da svi zajedno, da svi zajedno mu pokažemo da ne može. Ali ne može jedna partija koja ima, opet kažem, evo nek bude 2%. Da časti. Ima najviše poslanika, oni su najveće opozicije. Nek bude 3%, ali ona ima 1%. Ne može ona da predstavlja narod. Sami ste rekli, to niko nije podržao osim njih. Tako da, a što se tiče mog prisustva, ja sam rekao, 15. februara sam bio u Moskvi, tako da nisam ni mogao da pozivam na nešto na što ja ne učestvujem. A što se tiče 17. naravno da nikada ne bi bio, ne treba mene Vučić da okuplja, da idem na proteste koje on organizuje. U tome ne učestvujem, imam dosta godina. Kako onda kroz proteste? Ja sam vam rekao način na koji ja bi mogao sa tim ljudima. Izvolite, vratite mandat, vratite sve, ne samo mandat, sve, znači i novac i sve, i budite deo naroda, podelite sudbinu naroda, onda bi ja bio sa njima, sa bilo kom od njih, bez obzira šta ja mislim o njima sada i šta znam o njima, ali taj trenutak u kome bi oni pokazali svojim ličnim primerom da im je važnija Srbija od poslaničkog mesta i od stranke, bi možda mogao kod jednog dela naroda da kaže, čekaj, možemo s ovim ljudima idući. Znate, šta bi im Vučić uradio? Ko sa đavolom tikve sadi, šta ću mu ja? Onda bi išli ne našmrkani u emisiju, ne... Šta ja mogu, Ljubo? Bez čipova, bez ruleta, bez gradnje zgrada, bez miliona u džepu. Šta ja mogu? Ja idem po Srbiji, razgovaram sa ljudima, imam dobar uvid kako je stanje u Srbiji i kako je nezadovoljstvo. I ne mislim da ovo može da prođe. Kako je razočarenje svim ovim strankama? Ja uopšte nisam pesimista. Ja ponavljam, niko politički ne može da preživi izdaju Kosova i Metohije. To pokazala naša istorija dok smo mi za našeg života se to pokazuje. I u tom smislu ja sam učinio šta sam ja mogao. Vi činite kroz vašu emisiju šta vi možete. U uslovima u kojima nisu lagani. Svi imamo mi i pritiske i tako dalje i tako dalje. Ovde se samo uzbude kada se novinar preti. Ja sam imao već mesec dana ozbiljne pretnje. No, advokat moj je otišao u tužilaštvo, prijavio, oni su mu rekli, mi ćemo za 15 dana da odredimo tužioca koji će se baviti time. Nikakav ništa odgovor. A ja znam ko je čovek. Mi smo dali podatke i odakle je čovek i ko je čovek. Niko nije teo da objavi da je bilo šta od toga. Moj prijatelj u Srbiji, Vasiljeviću, su pred 3 dana izlupali auto u sred bela dana ispred kuće. Na Novom Beogradu. Na Novom Beogradu. Ispred kuće. Svako od nas ima pritisak, ima žrtvu koja mora da podnese. I spreman je na to.
ja nemam namere nikome više da podnosim bilo kakve, besmisleno je da se uopšte, besmisleno je ovo i tužbe koje se po tri godine vuku. Evo, ja imam proces protiv Vesića, koji me je nazvao fašistom, od onih protesta kad je korona bila, julskih. Evo, do dan danas bilo je jedno pripremno ročište na kome se on nije pojavio. Ovo je 2023. godina, ne dešava se ništa. Kako vidite ovo, ljude koji su bili opozicionari i hteli su da menjaju vlast, imenovali su konkretne ljude odgovorne za sve i svašta, i onda u nekom trenutku krenu emisijama da pričaju protiv sistema i tako da ublaže priču i prestanu da se bave ljudima i konkretnim činjenicama i događajima, nego krenu da budu borci protiv sistema. Kako je vaše mišljenje? Da li je to Vučić završio, da li je služba, ili su jednostavno ljudi prepoznali viziju da treba protiv sistema da se bore, a ne protiv konkretnih ljudi? Pa ja mislim da je ovo zadnje. Ljudi, što bi rekao Toma Nikolić, filozof iz Bajčetine, sve se menja sem kamenja. Tako da i ljudi su shvatili ulaskom u Skupštinu kako je to lepo. Sede oni za onim astalom u skupštinskom restoranu zajedno. Nemaju nikakav problem. Nema nikakav problem Miloš Jovanović da sa ovom Božićkom i sa onim Bečićem ide zajedno kod Patrijaha, da se slikaju na smjeni, da ručaju zajedno. A do juče bilo ono, on hoće da, ne znam, šta da uradi, on je najgore zlo. Pa Milica se trudna, htela da se bije. I tako dalje, i tako dalje. Jeste videli to? Pa nisam. Dobro, ona trudna htela da se bije. Znači, sve ima, kako da kažem, svoje vreme. Sad je došlo tako vreme da, što bi, ajde sad, ne govorim, malo se bijemo, malo se volimo i tako dalje. Ne, zašto vas pitam, Utisku nedelje, to je jedna emisija na Novo S u kojoj ima tri gosta, od čega je najmanje jedan Đilasov, njegov, mislim da je on čak potpredsednik stranke, seća se ranije da je pričao konkretno, Nikezić, sad vidim borac protiv sistema i to, pa zbog toga vas pitam. Ja vam iskreno kažem, ne gledam. On postao gospodin, ostatak stranke se bori protiv sistema, mafija, bratija, nema više ni reči o tome. Afere kao da nikad ništa nije ni bilo, ni Jovanjica, ni Krušik, ni tišta, to se više ne pominje. Ja ne gledam ni jednu, ni drugu televiziju. Ni ove, ni one. Jednostavno, ne vidim baš neku razliku. Svako ima tu svoj deo posla koji odrađuje. A šta ljudi govore u jednom trenutku, po drugom trenutku, opet vam kažem, oni koji se bave politikom, očigledno da je interes partije jači od nekog drugog interesa i to je tako, mislim. I tu ja, to je samo narod sudija, nema tu, nije to ništa ni nemoralno, niti jednostavno to je bavljanje politikom. Ja se ne bavim na taj način, ja ne radim ovo da bi sutra bio bilo šta. Ne radim ovo, ja i na izbore ne idemo, jer nema, u Srbiji ne postoje izbori. I Vučić je u pravu kad kaže, mene niko neće pobediti na izbore. Pa naravno, kad nema izbora. Na prvim slobodnim izborima pobedio bi ga svako. Ali kad nema izbora, on stvarno može da kaže, mene niko ne može da pobedi. I naravno. Tako da, u tom smislu, kako da kažem... U Crnoj Gori je bila slična situacija. Milo Đukanović je posle tri decenije izgubio vlast. Kako vidite tu smenu, dolazak Jakova Milatovića, pre svega pad Mila Đukanovića, ono dolazak Jakova Milatovića na vlast? Crna Gora je, dogodilo se nešto što je u svakom slučaju pozitivno i za sam narod u Crnoj Gori, a i za Srbiju. Otišao je neko koje je bio oličenje antisrpstva i srbofobije. Ja verujem da on nije počeo tako, jer on je bio Srbin. I familija mu je imala i ozbiljne Srbe. Ali da se uživao... Ne, on isto, on je pomogao dosta vojsci Republike Srpske kad je Slobodan Milošević uveo sankcije. Mislim, to znam svedočenja ljudi. On je dosta nafte poslao, svega i svačega. Nije on od uvek bio... Naravno, ali da se uživao u to i na kraju je stvarno postao anti-Srbin. I u tom smislu je dobro da je otišao, jer je on vladao i Srbijom. Od 2012. godine je on imao ozbiljne akcije ovde u raznim
sferama društva i bit će zanimljivo šta će se dalje dešavati sa njim. Što se tiče Jakova Milatovića, Mila Đukanovića je na ovim izborima mogao da pobedi svako sem Andrije Mandića. Ali bukvalno svako. Kogod da je bio na toj drugoj strani, je mogao da ga pobedi. Beograd je imao projekciju da Andrije Mandić bude, kad kažem Beograda, ne budem ja sad kao neki, da Aleksandar Vučić je imao projekciju da Andrija Mandić bude u drugom krugu i da Milo Đukanović pobedi. Što su sva istraživanja pokazivala da će biti tako. U smislu, ako Mandić bude u drugom krugu. Znači, jedino Mandić ne bi mogao da ga pobedi. Svako drugi u drugom krugu bi ga pobedio. Milatović je tu bio slučajno, kao što znamo. Isto iz Beograda je puštena informacija, to je data papir da Milojko ima srpsko državljanstvo, je time eliminisan i to je bio jedan od tih poteza da bi se pomoglo Milo Đukanoviću, pokazalo se da nije dovoljno. I u tom smislu ja nemam nikakve očekivanja od Jakova Milatovića. To što neki su očekivali, ne znam šta da se dogodi po pitanju bilo čega, apsolutno pravac kojim ide Crna Gora, on će nastaviti. Ali je važna stvar da nije anti-Srbin na tom poziciji. I da nije neko ko upravlja Srbijom. Jer je sada, ja sam to napisao i rekao, bilo bi vrlo zanimljivo da se otvore dosijeja Milove službe. Pa da mi vidimo u Beogradu ko je sve na platnom spisku. Kad ono Abazović kaže, pa lako je Milu da 500 evra Čanku i on kaže šta hoće. Ali oko pobede Mila su se udružili ovde od Šešelja do majke Srebrnice. Šešelj na način što kao podržava Milatovića, zna se kad Šešelj kao podrži Milatovića, šta to znači u Crnoj Gori. A majke Srebrnice i Biserko i ne znam ko sve odavde nije, glumci i tako dalje. Javne ličnosti, analitičari, da ih sad ne nabrajam. I to su se ujedinili oko toga. To je sve korpus kojim je Milo Đukanović ovde rukovodio godinama. I pre toga crnogorska komunistička ekipa, pa posle on to nasledili, a on je to razvio do savršenstva, mislim. U svim oblastima, u svim sferama društva u Beogradu, u Srbiji je imao svoje ljude, svoje pozicije. I vrlo je zanimljivo da se sada to, ako ikad dođe do toga, da se to otvori, pa da mi pogledamo koji su ti profesori, koji su ti analitičari, koji su političari, koji su mafijaši, koji su biznismeni, koji su sportisti, koji pevači, koji su bili Milove pozicije, to je pozicije njegove službe. Koji su to biznisi ovde od Beograda na vodi pa do drugih i tako da. U tom smislu je značajno što se to dogodilo, jer svakako je Aleksandar Vučić bio odličan partner Milu Đukanoviću, pomogao je Milo njemu da dođe na vlast 2012. On je Milu to odrađivao 2016. sa onim takozvanim državnim udarom. Pokušao je i sada da mu pomogne, nije uspelo i to je to. Što se same Crne Gore tiče i onoga što ja smatram da je važno tamo, Crna Gora nije nikakav problem, što se mene lično tiče, kako se ko tamo zove i kako se to izjašnjava. Problem je da ono milogorstvo i ono srbofobija se ne razvija sa mesta na kome je bio Milo Đukanović. I ja mislim da to Milatović neće raditi. A kako će se Crna Gora uređivati i razvijati, to je njihova stvar. I to oni treba da svakako tamo idu i parlamentarni izbori, ima tamo još mnogo toga što treba da oni urede. Smatram da ono što se odavde na pogrešan način radi, od Bokana do ovoga Rakovića i ostalih, da oni odavde nameću njima u Crnoj Gori kako on treba da bude, ko je dobar Srbin, ko je loš Srbin. Da, ja sam rekao, pa više su oni Milogoraca napravili nego Milo. Znači, litije u Crnoj Gori su pokazale da na jednom jedinstvu može da se promeni
Jer pobeda Milatovića je pobeda Mitropolita Amfilohija, da se mi ne lažemo, 30. avgusta 20. godine. Ovo je samo nešto što je prirodno bilo da se desi. Ali tada je ovaj pobeđen Milo Đukanović. I tada ga je pobedio Mitropolit Amfilohije. Nikada ga opozicija u Crnoj Gori ne bi pobedila. Nikada. I tamo je bilo tesno za jedan ili dva, mislim da je za jednog. E sad, praviti paralelu između Crne Gore i Srbije i načina promene režima je apsolutno nerealno. Crna Gora je pod Milom, komunističkim diktatorom, bila carstvo slobode što se tiče medija u odnosu na Srbiju. Ti se u Crnoj Gori imao Dan i Vijesti kao najjače i pisane medije i elektronski koji su bili protiv Mila. Da ne govorimo o izbornim uslovima, da ne govorimo o slobodi izjašnjavanja i tako dalje. Dobro, i opozicija se izborila i za Dan, i za Vijest, i za izborni uslov. Ne, kažem, znači, ne mogu da se mere ti uslovi. I, najvažnija stvar, Crna Gora je imala Mitropolita Amfilohija, mi nemamo. Danas, posle njegove smrti, smrti Atanasija, mi nemamo u crkvi ljude koji bi mogli to da izvedu. Tako da očekivati da ovde ili na taj način se sad pojavi, sad ovde to vidim da je sad moderno, novi jakovi u Srbiji, pa su to novi ljudi i tako dalje, sve to lepo zvuči na